I dobar dan svima, danas sa vama Subotić Aleksandra i pričamo na temu skincare rutine. Kao što možete vidjeti, moja koža izgleda jako lepo. Stvarno sam se trudila i pronašla sam rešenje. Danas ću vam otkriti kako za nula dinara, doslovce za nula dinara, bez kupovine jednog preparata, bez kupovine jednog tretmana, bez odlaska kod dermatologa i kod kozmetičara, kako da dovedete vašu kožu do savršenstva. Znači, ja sam imala probleme sa aknama, sa bubuljicama, sa komedonima i sa svim i svačim i ja ću vam otkriti kako sam ja rešila svoj problem. Takođe ću vam pokazati, ovde se nalazi jedan mali rozen neseserčić i pokazat ću vam moju skincare rutinu, šta ja to sve koristim kada je u pitanju moja koža. Tako da nadam se da će vam to biti jako zanimljivo. Ali pre nego što vam pokažem šta se nalazi u ovom neseseru, ispričat ću vam moju tajnu savršene kože. Ja sam osoba koja je jako puno stala od izgleda i koja je to nekako toliko važno da doslovce ja sam stvarno spremna manje više na sve da bi bila lepa. Imam neke svoje ideje lepote i nekako koža mi je, mogu vam reći, broj 1. Džaba vam sve, džaba i uređene sise i oprostite, džaba i urađene grudi, zadnjice i sve, ako je vaša koža katastrofalna. Znači, prosto vi se ne osjećate dobro i to se takođe odražava i na vašu psihu, zato što postajemo jako nesigurne i ja lično sam imala osjećaj kada sam imala problematičnu kožu da mene niko ne vidi, da svi vide samo te bubuljice i akne i da prosto, znate, onako ljudima nije jasno šta se tu dešava i da je to njima svima grozno. Jer meni je bilo grozno, ja nisam želela na mojoj koži i toliko sam bila očajna da sam mogla, ja mislim da bi je odrala, odrala. Žene koje imaju problema sa kožom u jednom momentu dođu u tako neki trenutak očaja da sve što nam nude i sve što nam pričaju, mi se vatamo za slamku spasa i to kupujemo. Znači, bukvalno ja sam bila u fazonu dajte mi sve, kupujem sve, želim sve, samo da nađem rešenje. Prosto želim rešenje. Išla sam kod kozmetičara, kozmetičari su mi nudili, radili neke silne tretmane. Mogu vam reći da sreća moja da nisam izašla ni sa kakvim ožiljcima. Takođe su mi prepisivali i kortikosteroide. Znači, to je strašno i iskreno, ni malo mi nije drago što sam mazala to na moje lice. Ništa mi nije pomoglo, a svi vi dobro znate koliko su oni štetni, koliko su oni loši i nemaju oni bez veze tu neku ograničenu upotrebu. Ja trenutno pričam o nekim problemima sa kožom koji nisu ekstremni. Znači, ja sam imala velike probleme sa kožom, ali ne ekstremne. Vi svi znate šta su to ekstremni problemi sa kožom. Prosto to je kod lekara i tu se piju jake lekovi i tu. Znači, za velike, ali ne za ekstremne probleme sa kožom. Jer prosto, za nas žene, svaki problem sa kožom je veliki, a moji su stvarno bili veliki. Znaju osobe koje me prate iz realitija. Imala sam, rekla sam, probleme komedoni, akne, bubuljice i to najviše sve u ovoj zoni. I da se vrati. Znači, kozmetičari vam nude silne tretmane, obećavaju nemoguće i naravno to nemoguće se nikad ne desi. Što se tiče dermatologa, dermatolozi vas odmah šalju da testirate hormone ili prosto pripisuju to nekom proizvodu koje ste nekada davno namazali ili ste koristili u poslednje vreme i daju vam da mažete njihove sponzorske kreme. Mi svi znamo kako to funkcioniše. Njih sponzorišu neke firme i prosto za njih je to najbolje, nema bolje i oni vam sve to daju. I na kraju vi sve to kada namažete, makar ja nisam dobila nikakvo rešenje i postala sam sve očajnija. Toliko ja sam išla ima i na akupunkturu za lice i na sve moguće i nemoguće. I ja kad samo i sebi nisam napravila probleme tada sa hormonima, nije niko jer ja sam tražila problem i tražila rešenje. I u svom tom očaju, ja jedno jutro se budim i rešavam da se saberem i nalazim ovo rešenje koje ću sada podeliti sa vama, a to je da prosto počinjem da pratim svoje telo, da pratim svoj organizam.
i krećem da kapiram da u stvari meni jako smetaju, a sad ću vam reći šta. Znači, budim se iz svog onog očaja i krećem da tražim uzrok. Jer uzrok je najbitniji, dok mi ne nađemo uzrok, mi ne možemo naći ni rešenje. I počinjem da pratim svoje telo i krećem da se baziram prvobitno na ishranu. Znači, mi smo ono što jedemo i ne postoji nešto drugačije. I ja tako, tražeći taj uzrok, počinjem da pratim šta jedem. Bilo je leto i mi smo dosta boravili više po restoranima i često smo naručivali plate sireva, plate mezea i tako dosta hrane. I ja sam krenula onako, jedem nešto pa 3-4 sata ništa ne jedem, pa gledam kako se odražava na moj stomak i automatski i odmah počinjem da kapiram da moj stomak itekako reaguje na mlečne proizvode, da se od mlečnih proizvoda nadimam, znači bukvalno posle 2-3 sata moj stomak od ravnog stomaka postaje ovoliki i kako se ja nadimam, tako komedoni, ovako kao da ih sadiš, bujaju. Bujaju komedoni, buje bubuljice, sve mi izlazi, znači za 3 sata, moju kožu pogledajte sadi, za 3 sata nebo i zemlja. A kamo da bi ujutru, ujutru je to katastrofa, znači katastrofa. Takođe počinjem da primećujem da isto tako kako reaguje na mleče proizvode, sireve, kisela mleka i sve što je od mleka, takođe reaguje i na testo. Znači, lisnato testo i tako da dalje, katastrofa, isti efekt dobijemo na dimanje. I treća stvar na koju reaguje moje telo, a to su proteini. Proteinske čokoladice, proteinske krofne, sve što nije vegansko. I onog momenta kada sam ja sve to izbacila i rešila da pročistim moje telo i moj organizam, moje lice je postalo savršeno. Kao bebina guza. Znači, moj savjet vam je da prosto ispratite sebe, ispratite svoj život i jer problem je u nama, isto tako rešenje u nama i stvarno verujem da ćete naći adekvatno rešenje. Ja imam problematičan stomak, nervozna creva i kako se malo iznerviram, a nervozna sam manje reći, uvek mi se namisli tako neke situacije u toku dana da budem malo nervozna, imam i malo decu i luž život i muža i sve, znači nemoguće da se ne nervirate. I ako pojedem nešto što mi ne prija, moj stomak je kao atomska bomba, moj organizam reaguje i prosto lice mi se ospe. A čim sve to izbacim, sa stresom i bez stresa, moje lice zasija. Moje lice postane stvarno savršeno, tako da nadam se da će vam ovaj moj savjet pomoći. Moj savjet je, drage moje, pratite sebe, obratite pažnju debelo na ono što jedete. I što se tiče kremica, ja vam mogu reći da je nekad više manje. To me moja mama naučila, a verujte mi da moja mama ima 46 godina i ima savršenu kožu. A sada ću vam pokazati šta se to nalazi u ovom mom neseserčiću. U mom toaletu je jako loše svetlo. Makar ovde, snimat ću vam pravi onaj skincare i kako se ja negujem na vikendici kada se sve završi. A sada ću vam pokazati kakve ja to preparate koristim kada je moja koža u pitanju. Pre svega, mislim, podelit ću ovo sa vama, ja mislim da svako od vas ovo zna. Ja svoje lice nikada ne brišem peškirom, koristim ubruse. Davno sam to pročitala kada sam imala celu tu problematiku da se na peškirima nalaze jako prosto puno bakterija i da se oni isperu se i suše i da nikad to nije 100% čisto, tako da neka onako malo čistije, malo bolja varijanta da budemo onako 100% clean su ubrusi. Umijete se i prosto istapkate, to je jednokratna upotreba i bacamo ih u smeće. Što se tiče moje kože, tip moje kože je kombinovana ka suvoj. Znači, što sam starija, moja koža je sve sublja i sublja. Ova T zona ume nekad malo da mi se masti, ali prosto minimalno. Jako puno pijem vode, jako puno pijem čajeva i zaista se trudim da dosta moju kožu hidriram. I verujte mi, to se stvarno vidi. Znači, to je top. Što više vode,
da vam je vaša koža što više hidrirana i ona će vam biti zahvalna. Ono što vam mogu reći jeste da koža takođe, ukoliko je suva, presuva i ne hidrirate je, takođe može da dajete signale u vidu bubuljičica i tih svih stvarčice koje izlaze po licu, jer ona vapi, ona molim, dehidriraj me, daj mi to što mi treba, daj mi vodu, daj mi svega. Sada ću vam pokazati neke malo skuplje, to sad imamo i malo skuplju i malo jeftiniju varijantu. Što se tiče najskuplje varijante, nju tek planiram da kupim, jer sam čula za jedan jako dobar brand krema, u pitanju je Forlet, ali to joj nisam kupila do sada. Koristim te kreme kada idem kod kozmetičarke da mi čisti lice. Imam jednu stvarno sjajnu kozmetičarku u Novom Sadu, ona je fantastična. Ali mimo toga ovo koristim kod kuće i stvarno sam prezadovoljna. Mogu vam reći da ove dve kreme koje ja sada držam u mojoj ruci, da su prejeftine, tipa ovo je 6-7 eura, ovo je 20 eura, a efekat koji ćete dobiti sa njima je sjajan. Što se tiče pantenol emulzije, mažem je i ujutru i uveče pre kreme. Također koristim i kao bazu za šminkanje, jako je dobra, regeneriše vašu kožu, stvarno jako dobro hidrira. Kada ja sam ću vam pokazati, kada je namažete na lice, treba je malo više vremena, neko da dupije, ali niti ostavlja masne tragove, niti je teška, prosto pušta vašu kožu da diše i stvarno jako dobro. I kada se sunčam, onda gledam da je mažem i 3-4 puta dnevno. Jer meni prija, nema potrebe, ali stvarno mi prija. A mislim da to i vidite. Znači, stvarno predivno, predivno. Moja koža reaguje na nju, stvarno je obožavam. E sad, ono što vam ja mogu stvarno pohvaliti i sad ću me samo dušenje, to su ovi biodermini proizvodi. Oni imaju ove plave, zelene i roze. Zašto su zelene i roze, ja nemam pojma. Ali ovi Hydra Bio, cijela linija im je fantastična. Imam, ja ovdje sad imam kremicu, čekajte da vidim da li ovdje imam i ovaj... Da, ko sad imam kremicu i imam serum. Počet ću od početka. Pre svega, ajde da se vratim na umivanje pa ću doći do toga. Za umivanje ovdje imamo Dior Cleanser, kao što možete ga vidjeti, skoro je potrošen. I imamo posle toga mlijeko za čišćenje lica. Moja koža je dosta suva, tako da ja gledam da preparat bude što manje agresivan i da automatski čim završimo sa pranjem lica, pređemo na hidrataciju. Tako da ja s ovim mlijekom ili čistim lice posle pranja, onako dodatno, ili također skidam šminku, stvarno jako dobro i jako se dobro pokazalo i onako meni prija. Mada nekad ume da mi bude malo teško. E sada, kada završim sa cijelim tim tretmanom čišćenja, ja prelazim na ove biodermine Hydra Bio serum proizvode i Hydra Bio kremu. Ovi proizvodi su fantastični, ja se stvarno kunem u njih. Ne znam, uvijek imate da kupite na nekoj akciji za 15-17 eura. To je komad, naravno. 17 ovaj, 17 ovaj, 20 ovaj, 20 ovaj, otprilike tako i se kreće cena i stvarno su predobri. Tako vam hidriraju kožu, automatski dobijete onaj smooth efekat kao sa Instagrama. Znači, onako, koža vam postaje glatka, nežna, ublendana, postaje fantastična. Ja koristim jedan i drugi jer mi je koža stvarno suva, tako da ja namažem prvo serum. I sa time, i prija mi, vi znate da ja osjećam kao da mi koža se topije. Namažem prvo ovaj Hydra Bio serum i posle njega namažem ovu kremicu. I verujte mi da možete da idete bez šminke i da se ponosite sama sa sobom i da mislite crknite dušmani, ja sam prelepa. E sad ću vam također, znači ovo obavezno kupite i verujte mi da se nećete pokajati. Ja se ovo kunem, ovo definitivno nije reklama jer nema saradnju sa njim. E sada, juče sam kupila na aerodromu ove dve kreme koje tek planiram da isprobam. Prosto ja sve što kupujem i što ja koristim je za hidrataciju. To su Clarins kreme Hydra Essential HA2. Samo što je ovdje jedna dnevna, jedna je noćna.
ovdje hidratacija i ovo je hydrate and plump. Hidratacija i još nešto. Tako da, ovo kada isprobam, javit ću vam kako je. Jako dobar skin care snimam, ali kada pređemo na vikendicu, obavezno ispratite 30. maja Kači kako izgleda cijela naša kuća gore. 1. maja vam snimam gala žurku koju pravimo i obavezno pratite moj kanal. Stvarno se nadam eto da sam nešto olakšala i pomogla i da sam pokazala proizvode koje ja koristim. Kao što možete vidjeti sada, nema ih puno, ali ja sve što koristim jako dobro i ja se kunem u to. Ono što vam također mogu reći jeste da pijete jako puno vode, da pijete čajeva, da pazite što jedete, jer mi smo ono što jedemo. Do sljedećeg videa, zapratite moj kanal i voli vas i ljubi vaš Alex. Ćao!